Ok, nalazim se u raju. Jovana, molim te, nemoj me ubiti. Prosti mi. Ali ovo te neće ubiti. Ok, nakon krenica i svega ovoga što sam našla iz Nemačke, uspela sam da pronaćem neku nemačku natural kompaniju koja proizvodi, nemam pojma ni ja šta, ali imaju čak i da neke mačke, moji joki voli mačke. Mada ovo čak ne znam ni šta je, brate. Glosser, nemam pojma šta je, ali ću nešto da je uzmem, možda ovom nijansi ili nešto od ovoga, jebate, ne znam. Ne znam šta da je uzmemo i čak i neke olovke. Ovo mi se sve sviđa, sve kao natural, natural, natural. Dobro jutro. Mjelana je meni već kupila poklone iz Beča. Ja od svih poklona imam samo slatku. Znači moram još da kupim jedan preparat, jedan beauty preparat, odnosno kozmetički, jednu šminku, jedan random i jedan fashion predmet. Još 4 komada, nadam se da ću sve uspeti danas da nađem. Vreme je jako hladno i grozno i mrzim me da izlazim iz kuće, ali što se mora nije teško. Eto. Ok, za sad se držim ove marke, nemačke u pitanju. Jovani, uzimam ove neke kapsule za kao regenerator za kosu i moram da uzimam ove manje pakovanje, zato što ona ne može nositi posle u Ameriku. Pa sam odebrala ovo neku kao kremicu koju mislim da će iskoristiti do odlaska za Ameriku. Idemo dalje. I kupila sam sve osim fashion itema, to još moram da pronađem. Milana jako voli društvene igre, tako da je Cugopol, mislim, prava stvar za nju, s obzirom da voli da pije. Što se tiče jednog kozmetičkog preparata, uzela sam joj Freemanovu ovu masku za lice. Ja inače koristim Freemanove maske i obožavam ih, bukvalno imam istu kupatilu. Tako da je to stvarno topla preporuka. Što se šminke tiče, žao mi je što se ovog nisam setila u Americi, jer bih joj tamo definitivno uzela svoje omiljene stvari. Ovako sam odlučila za ove dve. Znam da treba jedna, ali sam iz fazona, pošto je Milana očajna sa šminkom. I znam da vole ovu ljubičastu, da je stavim ljubičastu olovku preko koje možda stavi sjaj da ima neku noćnu varijantu i za dnevnu varijantu ovaj nude. Što se slatkiša tiče, tamo su. Gore na sokolac. Šta imamo? We wish you a Merry Christmas. Imamo sljedeći zadatak. Znači, jedno drugo treba da kupimo poklone, da kažem. Da, ali imamo, da kažem, restrikcije neke. Ti kaži. Tako da poklon, svaki poklon mora da sadrži iste proizvode, odnosno ne bukvalno iste, ali da bude jedan proizvod koji se jede, odnosno slatkiš, na primjer. Da bude jedan kozmetički proizvod, da bude jedan make-up proizvod. Jedan za neku kože. I jedan da... Kao? Jedan random proizvod, pa to je... Dobro, da. Kozmetika, šminka, random proizvod. Hrana. I supplies. I nešto... Surprise. Tako da, žao mi je što inspiraciju smo našli na BuzzFeedu kada su razmenjivali, recimo, devojka iz LA razmenjuje paket sa devojkom iz Japana ili Indije. Nažalost, na ideju sam došla kad sam već u Srbiji, tako da neće biti proizvodi iz Amerike moji omiljeni, ali će da budu proizvodi iz Nemačke. Ja sam bila u Beču i tražila sam stvarno bečke proizvode. Is there any German product like makeup or Austrian? No? No, not really. Only France and America. Yeah, Colestar is from Italy. Okay. No, we don't have brands from Austria. To možete da vidite. Sve, ništa, znači ništa nije nemačko. Jedino što je mogla da donese neku skuvanu već viršlonu s ulici, ali to ne je bila fora jer došla sam, do sad bi već pojeli mravi. Te stoga sam se odlučila za Nemce, zato što sam našla mnogo više nemačkih proizvoda nego austrijskih. U suštini šta, oni za sve to priča nemački jezik. Ja sam išla u Kinu, odnosno u kineski tržni centar, pa da budu proizvodi iz Kine, da ne budu srpski. Pokušali smo, da. Šalim se. U svakom slučaju, jedno čekam da otvorimo kutije, da razmenimo poklone. I ja više jedno čekam da vidim kako će ona da reaguje na ovo što sam joj pazarila. Dobro, koji ćemo prvi? Ajde bruti. Misliš kao prvo, ja da otvaram svih pet, pa onda ti svih pet? Ili šta u isto vrijeme? Aha, ajde. Ajde, otvori, šta je tešao?
vidi kakav je materijal, znači zato što se znam da ti za Ameriku ne treba pretopom. Ajde sad ti otvori, ajde sad ti, pa dobro, treba ću za vas. Znam da ti ne treba pretopom. Ajde sad ti otvori taj mehani pokon. Ovoj. Da. Bra. Samo da viš boju. Ovo, ljubit će se omiljena boja. Strava. Strava. A ba to. Dobro. Ja sam tebi svaki pa na osobu upakovala. Ti si luda žena, brate. Kako ne misliš na ekologiju uopšte? Sram te bilo, shame on you. I sad otvara da bacim i ovo treba pomoći. Nemoj da baciš, sačuvaj pa upakuj poklon Milici za rođendan. Koje Milici za rođendan? Milica nije dobro. Drugi proizvod, čekaj, šta je dalje? Slatko, ovo je slatko. Da. Prasjenica kao. A to što mi ne zovu kao prasa, to je nadima kad se bila mala. Obe smo prasice kad je hrana u pitanju. To je sigurno ukusno. Čekaj da imam šta je ovo, verovatno je ovo taj slatkiš. Da, ali imaš dva. Čio kako ja volim ovo. Sve o svemu, to su mi kao omiljeni slatkiši. Da, i onda mi je bilo glupo samo jedan da uzmem. A to znaš da je. Jel, Indrija je. Hvala Bogu. Da li će postojati određene godine kada se čovjek prestati da se raduje u Kinder jajetu? Samo me to zanima. Još dobijaš bonus i igračku unutra što je poklon više. To ćemo da vidimo tek. To ćemo otvoriti nakon cigarete. Sljedeći poklon je šta? Ajde vidimo šta ću da izvučiš. Ja izvučim cd. Čestitko, ja mislim da bi čestitko. A dobro! Kme, kako sam neoriginalna. Fail. Nešto, E, to ti je kao onaj beauty proizvod. A beauty proizvod, ovo je tvoj beauty proizvod. Ja mislim, a ovo je šta? Ali i ovo, ali nema veze. Zato što se to je za zimske dane krema sa bademom i medom. Jel to za ruke? Ja mislim da je za ruke. Ali možeš sve... Šta je clay mask? To je moja omiljena krema. Generally, može. Generalno su mi primorove maske omiljene. Imam i jednu vamo u kupatilu, identičnu ovu. Eto, to ti je nemački proizvod. Himalajska sok, rastava ciglina, maska za lice, strava. Ja generalno krastavac obožavam na lice. U suštini je krastavac dobar za... 10 minuta strava, ovo ćemo da stavimo posle. Dobar je za dehidraciju i ono, ne znam... Sve s krastavcima je dobro za nego lice. E, čekaj, imaš drugi deo. To ti je make-up kao. Ovo je bio jedini deo gde je nešto kao natural deo, potpuno organic, nije testirano na... Glow serum. Nije testirano na životinjama, bila je neka pretamna nijansa koja ti ne bi odgovarala, ta i neka slabija i nemam pojma šta je to. Ali je li ovo šta je ovo? Ne znam šta je otvori, veruj mi da ne znam. To je bio jedini nemački proizvod da je izgledala kao šminka. I ja tu ne mogu ništa. Ja, znaš što sam izgubila sjaj za usta, tačno si me ubola je. E, ali znaš koja je fora? Uzela sam ti olovku, pošto znam da voliš ljubičastu... E, i onda da imaš ljubičastu, naneseš olovku i staviš to i onda imaš noćnu varijantu. A za dnevnu varijantu ono samo staviš taj nulu. Šta je to, živa misli? A, sjaj za usta. Aaaa. Wow. To ti je nešto natural do jaja kao fazu. Ima i šljoke pravilno ugodiš. Nije testirano na životinjama, njenja, neka žena radi. To je jedino što je bilo nemačko, da je kao ono, ne znam. Poslat ću ti video. Glow serum. Nemam pojma. Mislim, čim je serum, znači da je nešto zdravo kao. Baš je tamo. Sa zlatim zlaticama. Baš je lajte. Nisam znala šta je. Nisam znala. Ja sam mislila da je po ovom obliku sam bila pozvana da je možda čak i neka maskara. Ali kao, gde ja znam, razliš? To su ti neke ampule kao za kosu, kao do jaja zdravo, zato što znam da ideš u Ameriku, da ti kupujem bilo šta veliko, brate, namjerno si uzela ovu kremu koju ćeš možda iskoristiti u februaru, ako svaki dan budeš štadila. Ekstra, baš meni je kosa katastrofa. E, ovo je kao, samo iz zajebancije, kao sapun, koji se naravno, Milena, stvarno bio u celom obliku. I ja ti savjetujem da ga iskoristiš i se već raspada, više nije ni cool da se pogleda. Ovaj, isto je nešto organic, bla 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 bilo. I to je kao iznenađenje moja omiljena voćka. A šta je ovo? Je li ovo avokado? Ne. Neki mali? Ne. To je marakuja. Passion fruit. Nisam nikad... Passion fruit! Ovo ću odmah da provam. Totalno drugačiji od... Od drugih. Od drugih. Da, ja sam ti donela, znači, iz Beča, mada verovatno je uvezeno, ko zna odakle. Ali kao moje najdraže voće, gde god da idem po svijetu, kupujem ga i donosim ga, ja ga na pola sečem, može tako. Nikad nisam vidjela, vidiš kako ona? Kad nisam vidjela da neko tako otvori. Pazi. Sad kašikom ovo pokupiš. I orgazam počinje. Znaš šta, sad je još malčice kisla, to može bude mnogo slađe. Pored da se još više uzgnjecavi, on je bio skoro stvrdi okrugao. Uš, to je dobro. Da. Baš, ja volim kisla. E pa super, ja volim, zato sam ga i uzela.
baš mi je drago. I sve sam se plašila, ajde više, društvena igra, zabavno. Pa, volimo društvene igre, a volimo i alkohol, tako da... Stvarno, i nešto za alkoholom? Ja, ne! Taman za novu godinu, gotovo. Jel, kupit će 200.000 flaša pića. Do jaja, sve sam pojela. Jel da? Pa to je Saša jeo u... šta? A, zato što sam ja krmače ove tačkice, sve svako tu pojedem, jadnice, ono nemaju u Srbiji, nikad niko nema, nije stiglo nigde u Srbiji. Iskreno, ja to u Americi nisam ni pogledala, mislim ima sigurno, ali... Ja ga jurim da god da stigne, pa ti u Americi pre možda nađeš dobre, zato što kažu da su najbolje dole, ono Južna Amerika. Ovo što ja nalazim je neka Kolumbija nešto, joj, strava, ti si mi uzela bolje nego ja tebi. Pa zavisi. Ne, hoćemo da probamo. Sa čajem. Sa čajem, da. Da, strava, izgleda strava, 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 baš nam je trebalo ovako nešto. Do jaja, cugomanija. Pijte odgovorno, mi smo odrasle velike devojke i odavno se već nismo hangoversale. Te stoga mi možemo da igramo cugomanijom. Da, to je to. To je to, da, vidjeli ste sve poklone, ja sam sad totalno u poklonima, tako da uopšte ne znam da, što da. Da, ja se ono osjećam, brate, nisam mislila da si jedan poklon od jedna, obično jedan otvoriš mi, to je to. Ali ovo ovako instant, znači dođe mi da svakog mjeseca ovo radim, da. To je bilo to, pozdravljamo vas do sljedećeg videa, ćao! Ćao!